Odvela sam muža kao iznenađenje da vidi avion koji viri iz kuće. Zašto on viri i koja je reakcija Darija bila, vidjet ćete uskoro. Ali pre nego što uradimo tu najneverovatniju stvar koju je Goca smislila da se uradi, probat ćemo najneverovatniji sok. Šargarepe. Jeftin je. Kad koju vrijednost dobiješ od njega, sreću i ljubav, ok, malo je skup. Ali nikad nisam pio pre. Brate, ovo će biti najbolji sok ikada. Jel gorak? Malo. Sam ti rekla. Tao, kad staviš šargarepu u supu, ali samo šargarepa. Ti... Jece kriva. Sad ćeš sve popiti. E, hoću. Može malo hlada probu da se njemu sviđa. Ne, ni njemu se ne sviđa. Sve ćeš popiti. Znači sve, do poslednje kapi. Pošto moram da popim sve, neću piti malo po malo pa da se patim. Ceo dan, bolje da se sad samo patim i da se završi s tim. Brat, imam još ono litar, brat. A, ću biti zdrav. Ovo je... Čar. Prokleti kjero. Šta god da si imala u planu, bit će bolje od ovoga. Moram ti vežem oči. Šta ti želiš? Objasni šta želiš. Kaži. Kaži mi. Moli. Šta si zadnjiška? E, ljubi Darija, ljubi ga. Prestani da me zlostavljaš. Zašto li ko radi? Evo, sad ja da se tuširam, ali zašto radiš la? Bukavno sad ću ići da se tuširam od muke, vrat. Ajte, molim vas. Krećemo. Uvodi šta misliš šta je? Znači nije hrana kao na dijeti smo. Dobro, sviđa mi se ta reakcija. Jedan hint je nešto čega se ja jako plašim. Znaš koliko si ti stvari plašiš? Neću ti reći šta je to mjesto, samo ću ti reći šta ćemo da radimo tamo, možda tako. Idemo da pijemo piće tamo. A? Neke ptice? Ne znam. Za osam oh my god. Za osam prvi put čuva postoji u Beogradu. Pet kafe s pticama. Ne znam. Znači 100%! Znači mi papagaja? Malo je visoko za papagaja, ne znam. Ma može biti visoko za papagaja, papagaja bukvalno pa ne, su visoko. Ovako, mogu još jednu stvar da ti kažem. Treba ti karta da bi ušao. Je li zovrt neki? Novi zovrt. Gde je novi zovrt? Ne postoji. Nemam veze nikakve sa životinjama. Nema. Jezero neko. Ne, dima jezero. Jo, brat. Ljudi me obilaze s lijeve i s desne strane. Koliko ideš? 53. Aj, jao, brat. I skrenula tamo kod sportskog sela? Ne, skrenula sam pogrešno, sam ušla u najveću gužu. Je, Beograd. Bukvalno nemam pojma šta radim. A ja, anđeo čoveka, i ti ćeš to sad ubaciš u klip. Sva ona džubra ćeš da ubaciš u klip, a to da sam dobar čovjek, to ćeš izbaciti. Koliko ti miđeš da sam ja dobar ili loš čovjek? Ja vidi flamingos. Pogledaj, pravo. Da otvorim oči šta? Ne, samo snime pravo. Vidi flamingos. A lažeš, brate, kakav flamingos u Beogradu? U Beogradu u gužvu od flamingos. Nije, na semaforu, na ovom pešačkom ga onako kao za show. Pa, daj im pare, čekaj. Flamingos je. A mi imamo pare. Pa ovdje moram da skinem. Ne moram skinuti, ja ti pare, daj im 5 dinara. Ti doći neko? Pa neće, još rade, čekaj. E sad ne znam koliko sam para izvadio, 1000 dinara? 100 dinara. Dobre. Hoće uzeti? Neće još. A otiš, ne. S druge strane, tamo stali kod semafora, zato što ovi krenuli desno. A mi smo skroz levo. E, šteta. Stari bio flamingos. Dobre, jedan stoji. Ja moram da pogledam. Aj, pogledaj. Gde je flamingos? Kakva stigu ono? Ja držim 100 dinara kroz prozor. Flamingos. Ne znam što je to popa. Ali oto. Idemo ispod autoputa. Gdje ideš, na aerodrom? Ne. Znači, evo, otvori oči da vidiš gdje smo. Šta je ovo? Šta je ovo? Ja ne znam, nije aerodrom.
kroz u životu nisam bio ovde, ne znam šta je ovo. Imam osjeća ćeš me odvesti na neku gluposti pa idem da kupujem neki novi kauč ili sto neki. Odvesti na njivu i to je to. Da. Actually, vodim te na njivu, ali nešto ima na njivi. Znači, 100% ima nešto veze s flamingosima i pticama, znači znam. Nema, to sam slučajno tako rekla. U stvari ima veze s pticama, ima znam veze, da ima. To si pogodio. Mene, mogu više čekam. Još 1,5 km. Daj gas, ne mogu više čekam. A ne možeš to naseljeno mesto? Ne mogu, brate, gocu, ne mogu više čekam, brate, šta? Ovo zima već pola sata, noć me ovruće mi je. Dobro, dobro. Sve okej. Okay. Moram ja ne znam ni gde se parkiram, ne znam šta da radim. Evo, dobro, ima parking. Nice. Da stane. Pas, iza. Prati me, prati moj glas, idi pravo. Ajde, pravo. Tu sam. Pravo. Bravo. Bravo. Iznenađenje snimam samo. Dobra, čuti čovjek. Uđem unutra. Ček. Bravo. Snimam video gde je najbolje da snimim, onako gde... Njega? Da. Pošto on ne zna gde je došao. Ajde, ovo je vodika gore. Gore, aha, ajde. Nije nikad bio, pa zato. Sada sam i ja. Da. Izvoli. Hvala. Dođi, smesti ga sad ovdje, dođi. Hoću, da. Nije nikad bio, pa iznenađenje. Pa, prižeraj. Pali na šizu. Popni se. Vi ga držite. Ne brini. Sedni. Sedi. Ovdje lepo. Sad sam pustiti mašinić, polako, ne brinite. Sve u redu. Otvori. Može, otvori. Da otvori? Da. Ko je ovo? Avion. Avion? Wow, što dobro. Prvoj klasi si. Nemoj zezati, kako je dobro, vete. I gleda se na pistu, gledaj se avioni. Avioni kao sledeću, uzdeću? Da. Gle, može se zezati. Nemoj zezati. Ajde, to je napred ceo deo aviona. Nemoj zezati. Kako je dobro, vete, gledaj, ceo avion. Došli smo na kafu u avion. Prejako je, vete. Ja ste rekla ima veze s pticama, gde si? Da, kao leti, a? Da. Evo, Vuguc, imaš se prekidače? Pa da. Snimaj. Nemoj. Pa ne radi, Vuguc, pa sad će poletet avion. Znači, ovako se ulazi u kafić. Prejako, vrat, u avion. To je telefon koji se koristio avionima. Da si imao LG dugmiće i sve. Ovo mi su gurali piće. A, Eugenix. Open, closed. Sedimo u ekonomskoj klasi. Aha, u ekonomskoj klasi. Može ti se podogni, vidi sve ono liđu. Ti nikad nemaš mjesta za noge u avionu. Sad imam. Je li ovo ekonomska klasa? Da, ekonomska klasa. Vanredan let, tako da je skuplji kao biznis klasa. Aha. A ono tamo gde je sedeo, to bila biznis ili ono? Gde je sedeo, ono je bilo desantni ovaj avion. Aha. Za padobrance, specijalce i za transport opreme vojne. Aha. Iz koje godine, ili znate? 75. Aha. Rekao sam te će dovesti na piće. Živjeli. Živjeli. Nemo da ti hoćeš da daješ bilo što mi veze s avionima. A jako je cool, brate. Ova ide gol. Ide, evo ga. Uletao je. To je transport. Jako je strašno. Bro, ovo je bilo brutalno. Actually, baš bilo dobro. Nisam mislio da će ovako biti dobro. Ali dobro, brate. Tebi, brate, sve je strašno s avionima. Strašno je, brate. Ako odavde su izlazili piloti, ja sam pilot. Gledaj gume. Iskreno, ja ovako prevazilazim moj strah od aviona. Više doli ste jako lijepo. Šta je ovo? Ofuj. Jako satisfying. Wow. Ovo je bio vojni avion, iz 75. Znači koliko je to godina? Previše, 50 godina skoro. Ali ovo je baš malo, brat. Koliko su ti ljudi morali bi u niske? Sagnu se, brat. Sagneš, razumem.
Se vidi, hoću ja da vidim. Evo ga. Aaaa, tu su sedeli piloti. Vidiš? Vidim, brate, šteta što ne može da se uđe. Evo li, ima i to. Sa ovako stavi. O! Svaki avion ima crnu kutiju, to ono, ako padne da se zna šta se desilo. Nije crno, zelene. Zelene je dosta. Baš je bilo dobro. Jel bilo dobro? Baš je chill mesto. Jel tako? Najbolje dođeš ovde, gledaš avione i onda bukuješ sebi sljedeći let kao gde ćeš ideš. Vidi nju. Tako ćemo za sljedeći let, a? Da.